Pucaleri Partenona prekinuli su niz od pet uzastopnih utakmica bez poraza u jednoj zaista burnoj utakmici, pravoj prvenstvenoj, sa mnogo prilika. Ne pamtim da je Partenon ovoliko promašivao ovde u hali osnovne škole Vuk Karadžić, ali na kraju gosti iz Beograda su triumfovali. Partenon Banjica 1-3. Milan Jeftović, trener Partenona. Milane, šta reći posle ovakve utakmice? Još uvek je glava vruća posle bar 10-15 propuštenih prilika u prvom poluvremenu. Ja sam i napisao u izveštaju da je Partenon bar 5 golova morao da oda prvo poluvreme. Slažem se, čestitao bi protivniku na fer i korektnoj igri. Napraviš, kao što si rekao, mnogo šansi smo napravili, ne pamtim kad smo, mi smo pobeđivali utakmice gde nismo napravili ovako šansi. To je futsal, nažalost. Tako, to je futsal. Jednostavno danas nije bila sreća na našoj strani, okrećemo se drugoj utakmici. Imamo kup utakmicu u četvrtak, potom idemo u Niš. Ide se dalje, druga liga je izjednačena, svakog praktično može da pobedi. Ono što je karakterisalo ovu utakmicu, čini mi se da fali taj bar jedan gol u prvom poluvremenu da bi se u potpunosti vratili u igru. Pa tako je, tako. Pa videli ste i svi i vi na početku, znači mi smo prvih 3 minuta diktirali tempo, imali šanse i iz prvog šuta smo primili gol. Posle toga opet je bila lopta kod nas. Za dobro izbro je 7 ili 8 stativa, je Partenon pogodio u prvom poluvremenu. Te stative nisam više ni pratio, ali jednostavno danas nije bio naš dan, nisam pogledao. Te i Milela po golu, ne znam što se znači, možda i moja greška neka, ne znam. Sve to sastavni deo ove igre, treba se podići na pravi način i treba psihički dočekati naredne izazove, tek sledi ono pravo. Tako, četvrti put se kući, očekujem da te četiri utakmice pobedimo i nadam se opstanu, nam je to i cilj. Ova ekipa može mnogo, videli ste i vi, ne znam baš. Nisu neke kocke se poklopile, nadamo se da će to vratiti u narednim utakmicama. Milane, hvala i puno sreće. Nadam se.